Zdravo ljudi, danas igramo Counter Strike, jednu od mojih najboljih igrica. I on je danas sa njegovom prijateljom Rejhanom. Mi radimo jedan live stream, nešto ne znam. Ali mi sada igramo igricu, uzmi jedan set. Brate, uzmi jedan set. Koji god. Hej, opa, čekaj. Ajde jedan DD, stavljam. Isto ako vi mislite kako je on dobio svoj profil i background, to sam i ja sve radio. Da. I thumbnail za ovaj video. On je meni pomogao da uradim... Sve sam mu pomogao. Da. Ok. Šta bi, ko bi ti bi bio terorist, jel tako? Ok. Hajde, kup nešto. Kup sebi ženu. A ne. Jesu. A B. Samo da vam kažem, on je, ne možeš kupiti ništa. Samo da vam kažem, on je malce noob, ovo, i igrat ćemo mi 1 po 1. Da, igrat ćemo 1 po 1. I da. Isto Nedor X, ne. Ja ću ga pravo ime, isto Aldine. Možeš li da mi ti staviš link u descriptionu? Možeš li? Ne, to rekao je. I što ti ne pričaš? Sada ćeš se ubiti. Putaj. Ok, sada je moj red... slušalce. Nisam problem. Sada je moj red svi. I evo. Samo da vam kažem, mi igramo preko mog laptopa, jel tako, Aldine? Da. Ju. Lažeš. Ali evo, bacio je jedan flashbang sa duđe i šta ću radit? Naravno. Ok. Slobodno govor, ne lažem. Isto, moj prijatelj ovdje, Aldin. On se sada boji malce da priča, zašto ne zna šta da priča. Ne mogu da kupim nešto. Ne mogu kupiti. Evo. 15 sekundi je nastalo. Šta ću? Imam C4. Bacit ću C4. Ne mogu ja bacit. Ako bacit jedan hitim. Da, ubio sam nekoga. Evo tebi. Čekaj, izrokuje te tuče benski. Ajde. Šta slušalce? I opet je moj red sad. Aldine, možda to nisu čuli, pa opet reci šta si rekao. Kad smo mi zanimali slušalce. Ajde. Jebenski, je rekao. Ali ljudi ste izrokali. Sada je moj red. Ovo sad... Šalim se. Evo, on ima C4. Uzo od mene. Pip. Top baddest motherfucker in fire make the cut well like I give a fuck. Alina, hoćeš ti shotgun? Ja ću nešto. Kept. Čekaj, trebaš, eto. Dobro je ovo. Nema toliki range, kad... On je veliki noob pred svima. Ok. Šuti, majka. Ali... mi još nismo se dogovorili, hoćeš li ti psovat ili ne? Hoćeš ti psovat? Reci njima. Srednji! Hoćeš psovat? Jel? Neka da, neka ne. Znači da. Ok. Counter
Mi smo izgubili, ali ja hoću sada jedan. A mene nisu roknuli. Ti motherfucker. Ti motherfucker. Motherfucker. Okay. O, zakočila sam Aleksa igrica, ali koga briga. What does the fuck say? Fuck, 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 fuck. Okay. Ej, ubio sam nekoga. Oh. Flashbang. Aha. O ne, svi su ondje, svi su ondje. Ah! Ne! Evo ti. Jel ono bio kalaš? Možda. Inak se zove Snoopy. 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 Smoking my dick. Mi imamo nešto sasvim. I sad prestanemo. Akverd. Jes dosadno. Da, jest dosadno kada ti... O, sad igraš, igraj. Znači, Gram. Kalaš. AK 47. Ali ne, fakat igraj s mišom, bit će ti lakše i prelakše. Znam. Gledaj kalaša. Yeah. Ako ste vi gledali njegov Agario video, vidjet ćete da on je igrao malce s mišom, Koji koji je premal. za mene. Za tebe, naravno. Pa jer mi je ruka Okej, ali... Fuck you, mother. Zato što sam ja dobar prijatelj, ja ću da tebi još jedan šans. No bitch. No bitch. Shut up! Šuti! Šuti! Šuti, cuko! Šuti! Jesam. Ok, ali izgleda kao da ovaj čiko puca AK-47. I to si ti. Evo, sad ja igram. Šta? On puca... Šta? On puca kamenje. On puca kurce, jel? Ok, Aldin, moj prijatelj, je malce ko... Se malce boji da priča, to znači da... Znači da je kraj klipa. Može. Ne, nije. Machine guns, yes! Da! Zaboravio da sam trebao pričati bosanski. Da! Ok. Shoot, Michael. Šuti, Michael. Zato te niko ne voli. Šta si mi gurno, miš? O. Imaju neki ljudi. Eno jedan. Neko je iza mene. Čekaj, šta će nam biti ime? Andera. Ok. Znači, reci njima svima, hoće li moj link za moj kanal biti u description? Yes! Da, vi možete uzeti, vi možete otići u da, se koristim ta slušalce. Vi možete otići u description i kliknuti na jedini link i doći na moj kanal. Molim te, subscribe-ovaj, ne njemu, tvoj. Šalim se, njemu se subscribe-ovaj isto. Je. A sad mi slučaj da skoro spala.
Prevelika ti glava, jel? A čekaj, gledaj njega, ima C4, gledaj njega. Švikate. Eto, igraj. Je. Igraj, brate. Tebe. Rafal. Ne možeš. Pa što? Ne možeš ništa kucat što sam ti ja potrošio. Ne možeš ništa kucat što sam ti ja potrošio sve pare, izvini. Vidiš koliko imaš? 1545. Ne možeš ništa kucat tu. O, ima jedan counter terrorist. Ja rekao nije. Zato je on noob. Ima nekoga tu! Jesu ti puknuli uši? Ne stoje. Ajde. Ah! Fuck you, mother! Sada ovaj čiko stavi kurac na svom pištolju, na svom riflu. Vi vidite to. Ipak je. Mi neko rekao da. Ja mislim da je taj čiko stavio taj kurac pištolj na gustu i on govori da. Ok, sklon se. Sklon se, Aldiniće. Nemoj mi trošiti. Hoćeš ti trošit pare. Trebam ti trošit pare. Ja to potrošio sam i tih. Aha, to si pravo. Koliko ih to imalo? Skoro sam sve pobio. A, skoro. Ipak veliko. Ne. Ovo će biti naš zadnji život, pa ćemo biti mrtvi, a ja već jesam. Ok, ovo će nam biti zadnji život i vjet. Sad kad ja poginem, bit će kraj klipa. Ma, ne odmah. Reći ću čao. Neko je admin, ali izgleda ko da u Japan ili u... Moj red. Ili u Govnograd oni kažu... Amin, ko naš prijatelj Amin. Ovo. Talang. Ovaj će video isto... Vidim da gena! Ovaj video će isto biti na mojem kanalu. Isto. I to bilo ljudi sve za danas i ćao! Čio, pičo, budaličo, motherfuckeričo. Ja govorim.